Pozdrav blizanci, ovo je čitanje za vas za narednu nedelju koja je pred nama, za posao i ljubav i za sve vas kojima je sunce, mesec ili Venera u blizancima od 8. do 14. januara 2024. godine. Dobro, karte su same izašle, hajde da vidimo za ljubav, za blizance. Da pitamo i ove karte. Ukoliko vam je dosadno da gledate mešanje karata, možete ubrzati video. Blizanci, imate posla sa nekom arogantnom osobom na poslu, ne vidite dobro, mislite da ste vezani za neku situaciju, ali uopšte nije situacija takva da ste nešto, vi sami sebe blokirate u ovoj situaciji. Doživljavate nekoga kao da je dominantniji od vas, ali upotrebite svoju intuiciju, skinite sami povez sa očiju koji ste sami stavili. Kaže ova karta da je neko ekstremno tvrdoglav i ne želi da se menja. Ok, imate posla s takvom osobom, verujte svojoj intuiciji, ostanite razigrani i ukoliko vam nešto smeta, recite, nemojte ćutati. To je što se posla tiče za narednu nedelju. Što se ljubavi tiče, neki blizanci su na pragu da upoznaju svoju srodnu dušu. Sad ovo je specifična poruka, ne mora rezonovati sa svima. Ali karte vas upozoravaju. Nešto je sakriveno od vas, imate neko nerazumevanje situacije, vrlo moguće. Obratite pažnju na svoje financije, izašlo je iz ljubavi, iako nema veze, u svakom slučaju obratite pažnju na financije. Nego da se vratim na ovu priču. Ostanite razigrani. Zašto? Zato što pred vama je možda neko ko je vaša srodna duša, dragi blizanci. Ali situacija u kojoj ćete se naći će biti jako misteriozna za vas i možda nećete dobro videti. Ali tako razigrani po meni u narednoj nedelji, dragi blizanci, ostanite u svojoj energiji razigranosti da bi to nešto što je skriveno od vas izašlo na površinu i da biste jasno vidjeli ko vam dolazi. Onaj ko je u odnosu, znači recimo nemate partnera, upoznajete neku novu osobu, kažem vam još uvijek sakriveno od vas, niste 100% sigurni da li je to ta prava osoba, možda imate više opcije pa zbog toga ne možete da se odlučite, ali oni koji su u odnosu možda isto za vas važi da partner nešto krije od vas. Tako da blizanci, pozitivno razmišljajte i sve će biti u redu. Ukoliko imate nekih nerazjašnjenih situacija sa partnerom, iskoračite i istupite i obavite jedan iskren razgovor sa partnerom. To bi bilo čitanje za vas za narednu nedelju. Vidimo se u narednom videu. Pozdrav!